smo sa radom krenuli krajem prošle godine, tačnije oktobra meseca, 2018. godine. Što se naziva tiče, ja ne znam, eto, od prijatelja, od nekih drugara i to sve, pa smo razmišljali kako da nazovemo krudem to sve i onda, jednostavno, eto, Pirosi se nekako, kao naziv sam jednostavno ispostavio, čuveni brend 1. maja, pokret optimizma Pirosi, tako da, eto, na neki način, tako smo došli na tu ideju. Što se tiče članova, trenutno imamo oko 50-ak devojčica. Radi se o ženskom klubu trenutno. I trojimo nekde oko 50-ak devojčica. S obzirom da smo mladi klub, mi nismo ekipa koja se takmiči. To ćemo najverovatnije naredne sezone krenuti sa nekim pionirskim selekcijama. Ali o tom potom. Vidjet ćemo, za sada interesovanje je odlično. Što je i normalno da kažem, jer opet mi smo zemlja svetskog prvaka u ženskoj odlici, takođe muškarci su napravili, kada seniori, odličan uspeh, četvrti, prosto ovako mala zemlja, a biti u samom vrhu, nije ni čudo, zato što se sve veći broj djevojčica priključuje, da kažem. Sada da pomenemo i Božićnu školu sportova, koliko je deca kod vas sada? Pa da vam kažem, mi smo krenuli, prvi dan je bio u subotu, 2. februar. Na tom treningu smo imali negde, ne mogu sada da kažem tačan broj, ali otprilike 30-ak devojčica. Iskreno, mislio sam da će biti otprilike taj broj, međutim, evo, sada vidimo da dolaze još uvek nove devojčice, stvarno je veliko interesovanje, tako da, ne znam tačan broj, ali sigurno ima negde oko, znate kako, deca dođu, odu, znači čisto da se probaju, znači, siguran sam da će cirkulisati negde 50-ak polaznika. Šta imaju priliku da nauče za ovih nekoliko dana tokom Božićne škole ovde? Ovako, odbojka kao sport je dosta, da kažem, ne toliko komplikovan igra koliko zahtjeva. Znate, vi u futbolu šutnete loptu, date go, onda odnoste možda Ronaldo ili Messi, ili u košarci date koš, vi ste odmah neki Nikola Jokić. Dok recimo za odbojka, pitanje je da li će neko nekad uspjeti da smečira kao Ivan Miljković ili kao Tijana Bošković. Tako da, za početak mi radimo usvajanje te elementarne tehnike, znači odigravanje lopte prstima, odigravanje čekićem, možda malo neki smeč, mislim daleko je to od smeča, ali eto, ta neka improvizacija. I naravno, pustamo decu da se igraju, čisto da osete tu draž prebacivanja lopte preko mreže i to je to što se tiče programa na Božićnoj školi.